A u nastavku jutarnjeg programa jedna lijepa priča. Govorit ćemo o književnosti za djecu, ali najaviti jedan lijepi događaj koji će biti održan u našem gradu. Tim povodom naš gost ovoga jutra, Žarko Vučinić, pisac. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Lijepo vas je uvijek ugostiti. Hvala, hvala. Pa evo, mi smo rekli, jel tako, djeci iz našeg grada imaće priliku da se druži sa vama. O čemu se zapravo radi? Pa danas u 11:30 u gradskoj kući u organizaciji Narodne biblioteke Njegoš, Zahumlja i književnog kluba Poenta Poetika bit će autorsko druženje sa mališanima iz Nikšića. Tom prilikom ja ću im predstaviti neke svoje knjige, do sad ih je bilo 6. Prvo trilogiju Puhu Đorđu, zatim Djevojčicu Taru i Čarobno drvo, onda knjigu Dendromanija, moju prvu knjigu pesama i najnoviju knjigu koja je izašla pre par dana Utarija, tako da, pored toga, malo ćemo pričati, pošto sam ja inženjer šumarstva, koliko je bitno da deca provode vreme u prirodi, imaće neke zagonetke, vidjet ćemo, možda neka pitanja budu, pričat ćemo, družiti se i mislim da će biti jako zanimljivo, pošto uvek kad dođem u Nikšić ja se jako lepo osjećam. A za vikend ste bili, ako se ne verujem, u Herceg Novom, također na druženje sa mališanima, pa kakvi su utisci, da li možete da ne kažete? Pa da vam kažem, ja zbog korone i svega ovoga dugo nisam, da kažem, se družio sa klincima, posle dužeg vremena sam bio u Herceg Novom po treći ili četvrti put. I zaista kad vidite mališane koji dođu i koji žele da nauče nešto novo, onda je to sasvim jedna druga stvar i osjećate se puni ste neke emocije, puni ste neke pozitivne energije, tako da je bilo zaista lepo i u narednom periodu sam im običao da ću ponovo doći. Eto i to se i ostvarilo, je tako? Jeste. Znamo, pratimo vaš rad, zaista radite svoj posao onako kako treba i znamo da su reakcije mališana zaista sjajne. Uvijek ostavite veliki i lijep utisak na nikšićku djecu. Evo, moramo da kažemo, vi ste rekli, zbirka poezije prva vaša knjiga, godišnju nagradu Udruženje crnogorskih pisaca za djecu i mlade, upravo je osvojila ona. Pa koliko vam zapravo znači to priznanje, to i da kažemo i to da je možda najteže pisati za djecu. Da li se vi slažete sa ti? Slažem se, naravno, da je najteže pisati za djecu, jer koliko neki, ja sam stvari samo pišem za djecu, tako da neki ljudi koji su mi jako značajni kažu da, naravno, kod djece nema nikakvog podilaženja, ne možete im prići na neki veštački način, što bi se reklo, tako da je to istina. Druga stvar, nagrade dosta, to je lepa stvar, nagrade čovjek i dobije, međutim najveća nagrada je kada razgovarate sa mališanima i kada razmenite neku pozitivnu emociju. Mogu da kažem da u Crnoj Gori postoje zaista dosta dobrih pisaca i vaš čovjek iz Nikšića, Goran Radovičić, ima isto jednu divnu knjigu sa njegovom suprugom Milicom, je napravio Vrteška čuda. U Crnoj Gori postoje dosta pisaca koji pišu za djecu i koji zaista odlično pišu. Iako smo, kažemo, mala zemlja, imamo dobre pisce, tako da mi ta nagrada naravno znači, pogotovo što je to moja prva knjiga poezije, a poezija treba da raduje, a ne nešto da zbunjuje decu, tako da kroz ovu knjigu Dendromanije ja sam pokušao da neke svoje pesme koje sam pisao od početka svog, od 2016. kad je izašao Čudesni svijet Puha Đorđa, moja prva knjiga, pa sve do prošle godine, izabrao sam 30 pesama koje sam napravio kompilaciju njih, to su edukativne pesme vezane za šumske životinje, gde možete da naučite nešto o njima uz neku malo komičnu priču i mislim da poseban vizualni pečat daju i ilustracije koje su radile mlade i darovite ilustratorke Marija Simović i Nikoleta Ćorović, koje su radile sa mnom na Devojčici Tari Čarobnu drvetu. Takođe, evo i druga ova knjiga koja je izašla pre neki dan, koja je vaša koleginica pokazuje, to je Utarija. Posebno sam ponosan na nju, zato što su veliki udeo u tom vizualnom pečatu za Utariju dali vaši sugrađani iz studija Bad Brain studija Ilija Nikčević i Mićo Kadović. Tako da preko 60 ilustracija koje zaista izgledaju sjajno i ja ću danas da se
možda s njima dogovorim kada ćemo tu knjigu izvanično promovisati prvo u Nikšiću. Eto, sjajno, sjajno. Vi ste nekako prepoznati, budući da zaista pratimo vaš rad, više puta ste bili u našem gradu i promovisali ono što radite. Vaše knjige zapravo plijene, je li tako, kako sa naslovnicama, tako i sa lijepim naslovima knjiga. Eto, Dendromanija, Ludorije iz šume i... Autarija. Autarija je u stvari... A kako birate zapravo sve te naslove? Pa evo, dendromanija, ja sam šumarski inženjer i onda dendro znači drvo, manija je manija, zaluđeno za nečim, tako da sam eto spojio ta dva termina. A autarija, pa ovako da vam kažem, autarija je jedna mitska zemlja koja može biti svuda u svetu, ali to je zapravo zbirka priča koja govori o jednoj mitskoj zemlji Autarija. Zapravo to je obrada malo poznatih legendi sa severa Crne Gore, koju sam ja na neki način obojio tom epsko-fantastičnom naracijom i sastoji se iz pet priča. To je prva priča legenda o Trorogom Divojarcu, pa onda priča o Ungrevima. Ungrevi su jedno staro pleme za koje se smatra da je živalo nekada davno na Komovima. Zatim treća priča je Potkovica krilatog gata, priča Dažd i na kraju poslednja priča je Vukovi crne kraljice. E sada, ja sam teo da na neki način, na modern način obradim te stare legende i napisao sam ih, ja mislim, na takav način da mogu da se dese svakome i u bilo kojoj zemlji. Tako da ćemo toj knjizi, ja mislim, malo više pričati, pošto je ona posebno meni draga i predstavlja po meni jedan, ajde da kažemo, moje najbolje delo, eto tako. A koliko su danas djeca zainteresovana za lijepa književna dijela i kako zapravo komentarišete sam položaj književnosti za djecu? Pa da vam kažem, književnost i književnost za djecu i za odrasle prilično marginalizovana u današnjem društvu, znate i zbog čega. Nekada kad sam ja bio klinac, slobodno vreme smo ili za sport ili za čitanje knjige koristili. Sada je to potpuno drugačije. Sada se ne uči više iz knjige, nego se uči povodom iz nekih drugih, nekako tablet, kompjuter, znate već to. Međutim, sama književnost i dobra književnost je svet za sebe i svet po sebi, ne trpi nikakve okove. Ako vi napišete dobro delo i ako, a ima publike koja hoće to da čita, mislim da će knjiga nadvladati bilo kakvu tehnologiju i da će preživjeti. To je jedna divna putujuća magija koja ide stalno sa vama, prenosiva magija, što bi se reklo, nosite stalno sa sobom i dve, tri stranice pre spavanja ili ujutro ili kad ste slobodni, nešto što ne može zameniti bilo koju drugu priču. Obogati um i obogati život. Jeste, jeste. Ono što me zanima, koliki je tiraž i jedni drugi knjige? Pa, tiraž, 1000 denormalnije, autarije 500 primjeraka, jeste. To je tiraž, da vam kažem, danas je težak... Teško je napraviti dobru knjigu. Od rukopisa, kao što sam rekao, do izdavanja knjige, to je dug put i svi se snalazimo na neki način da napravimo najbolje moguće knjige. Ja želim, to sam već rekao pre neki dan, isto gostovao na jednoj drugoj televiziji, želim da moje knjige da izgledaju tako da ja kad vidim tu knjigu želim da je kupim svoje deci. Znači, to je neki osnovni parametar i u tom smislu ja, eto, možda i duže traje dok izađe knjiga, dok se poslože sve te stvari, ali imao sam zaista sreću da radim na svakoj knjizi sa jako dobrim ilustratorima i izdavačkom kućom Ligorija Dija, koja je 5 od 6 mojih knjiga izdala i odličnim štampadijom Mar Grafika, tako da sve to je jedan tim koji mislim da je dobro odradio do sada sve što sam ja, da kažem, smislio od tog rukopisa i sada je na meni i na izdavačkoj kući Gligorija Dijak da promovišemo i ove nove knjige, a ove stare knjige opet malo da se zavrte po školama u Crnoj Gori. Tako je, tako. I šta vas očekuje u nekom narednom periodu? Da li ćete... Pa da vam kažem, očekuje promocija knjige. Očekuje, pošto su Denormanije izašla relativno skoro, krajem prošle godine, Autarija praktično nije nigde promovisan jer je izašao štampre pre par dana. Znači, u maju i junu ćemo raditi prve promocije. Ja, kao što sam vam rekao pre, volio bi da bude prva promocija Autarije u Nikšiću, zbog ilustracija i zbog nekih drugih stvari i ljudi koji su meni bitni. To je nešto što ćemo, pored nekih drugih stvari koje radim, pokušati da sprovedemo u maju i junu. Isto Podgorica, Nikšić Podgorica, možda na severu
u Mojkovcu, super su moj poreklom iz Mojkovca, tamo bi isto trebalo da se ode, bar, eto, vidjet ćemo, možda još neki drugi grad. Neka vas, je li tako, knjige vode? Tako je, tako. Hoćete li za kraj našeg razgovora, jeste li raspoloženi zapravo da pročitate neko od vaših pjesma? Ili da ipak ostavimo to za danas? Ajde, da ostavimo to, pošto će klinci čitati ove pesme danas, oni to mnogo bolje rade od mene. Dobro, dobro, onda nećemo da insistiramo, nego ćemo vam poželjeti puno sreće u daljem radu i da obradujete još više mališane sa ovako lijepim vašim knjigama, sa lijepom književnošću i to je ono što nas zapravo oplemenjuje i čini bolje. To ste divno rekli. Svako dobro i još jedan put hvala puno na gostovanju. Hvala vama što ste me pozvali u studiju. Prijetno. Hvala puno još jednom. Hvala.